Na zemlji nema slučajnosti. Sve je od Gospoda. Svi naši susreti nisu slučajni. Gospod nas ne dovodi džabe u kontakt sa ljudima. Svi se prema ljudima koje srećemo u životu odnosimo ravnodušno, bez pažnje, ali u međuvremenu Gospod ih dovodi k vama da im date ono što oni nemaju, da im pomognete, naravno, ne u materijalnom, nego u širem smislu, to jest učiti ih ljubavi, smirenju, krotosti, jednom rečju, svojim primjerom ih privoditi ka Hristu. Ako ih odbijete, ako im ni u čemu ne služite, onda zapamtite da im to ipak neće biti oduzeto. Gospod vama daje priliku da činite dobro, da se približite njemu. Ako ne želite, on će naći drugoga koji će onome kome treba dati ono što mu pripada i što mu treba. Sveti Aleksije Mečev. Svi će jednog dana otići odavde. Ovde smo samo prolaznici. Došli smo da pokažemo svoja dela i da odemo. Uvek volite i one koji vas vole i one koji vas mrze. Oprostimo im i volimo ih koliko god su nam naneli zlo. Tada smo deca Božija i tada nam se opraštaju sopstveni grehovi. Jer mi, svako od nas, malo grešimo. Nakon što smo zakoračili na zemlju i obukli se u telo, svaki korak je greh. Starac Josif Vatopedski. Nastojanje da se držimo dobra i izbegavamo zlo naziva se pokajanje. Starac Josif Vatopedski kaže da čovjek poznaje volju Božiju upornim traganjem za istom i odricanjem od sopstvene volje, jer i Gospod se odrekao sebe, pokazavši apsolutno poslušanje Ocu. Bog nije potčinjen strastima ni greškama, niti pokreće bilo kakvu skrivenu namjeru, jer je on svemoguć. Znajući sve pre nego li se i dogodi, on, ishodeći iz pojavljene neophodnosti za nas i imajući u vidu podršku postojanju i sigurnosti svojih stvorenja, bez pogreške otkriva svoju volju ili delimično ili u punoći. Starac Josif Vatopedski kaže da čovjek poznaje volju Božiju upornim traganjem za istom i odricanjem od sopstvene volje, jer i Gospod se odrekao sebe, pokazavši apsolutno poslušanje Ocu. Bog nije potčinjen strastima ni greškama, niti pokreće bilo kakvu skrivenu namjeru, jer je on svemoguć. Znajući sve pre nego li se i dogodi, on, ishodeći iz pojavljene neophodnosti za nas i imajući u vidu podršku postojanja i sigurnosti svojih stvorenja, bez pogreške otkriva svoju volju ili delimično ili u punoći. O smirenju. Izbjegavajte sve što je nerazumno, jer to pripada životinjama. Na ovaj način pobeđujemo malodušnost i um vlada nad svim nerazumnim željama i strastima. Ispovedajući se u Isusu Hristu, čuvamo se od greha. Ne zaboravimo nikada da je zlo uvek kratkog veka i samo na izgled uspešno i blistavo. Zato na zlu, lukavstvu, prevari ne treba zasnivati ništa, pogotovo ne život. Blaženo počivši patrijarh srpski Pavle. Neki Mirjani imaju tako dobre pomisli, dok se drugi jedinci toliko muče zbog nečega što ne samo da ne postoji, nego to ni đavo ne bi mogao da smisli. Starac Josif Vatopedski. Jednom, kada je padala kiša posle dugotrajne suše, osjetio sam takvu blagodarnost prema Bogu da sam sedeo u kolibi i bez prestanka govorio: hvala ti milion, 2 miliona puta, Bože moj. Na polju, a ja to nisam znao, bio je jedan Mirjanin koji me je slušao. Kada me je posle video, reče mi: oče, sablaznio sam se. Čuo sam te kako govoriš 1, 2 miliona i rekoh: o čemu to govori otac Pajsije? Šta sam mogao da kažem tom čoveku? Ja sam mislio na zahvalnost Bogu zbog kiše, a on je mislio da sam brojao novac i da je bio neko drugi. Mogao je da dođe, da me uveče opljačka, da me raspali nekom batinom i da na posljedku ništa ne nađe. Starac Pajsije Svetogorac. Da li želiš da znaš koliko je iskrena i smirena tvoja molitva? Obrati pažnju da li osjećaš likovanje, zahvalnost u svom srcu. I ako si moleći se našao najveću radost, onda znaj da si zaista našao molitvu. Molitva donosi radost jer je zajednica sa Bogom. Naravno, moramo se boriti i protiv greha i protiv strasti, ali to ne treba da nas obeshrabri, pošto smo svoje živote predali Hristu. Arhimandrit Emilijan Vafidis. U taboru saracenskom upitaju svetog Kirila: kako hrišćani mogu ratovati i opet održati zapovest Hristovu o moljenju Bogu za neprijatelje njihove? Na to sveti Kiril odgovori: ako su u jednom zakonu napisane 2 zapovesti i date ljudima na izvršenje, koji će čovjek biti bolji izvršitelj zakona, onaj koji ispuni 1 zapovest ili onaj koji ispuni obe? Na to mu Saraceni odgovore: nesumnjivo onaj koji ispuni obe zapovesti. Produži sveti Kiril ovako: Hristos, Bog naš, zapovedi nam da se molimo Bogu za one koji nas gone i da činimo dobro i njima. No, on isti nam je još rekao i ovo: veću ljubav niko ne može javiti u ovom životu, nego ako ko dušu svoju položi za drugove svoje. I zato mi podnosimo uvrede koje neprijatelji čine nama pojedinačno i molimo se Bogu za njih. No, kao društvo, mi se zastupamo jedan za drugog i polažemo duše svoje, da ne biste, kako vi pleneći braću našu, ne zaplenili stelima i duše njihove i ne pogubili ih i telom i dušom. Sveti Vladika Nikolaj. Živite čisto kako nam je Bog zapovedio. Čuvajte mir među sobom i sve oprostite jedni drugima kao deca jednog oca. Molit ću se za sve vas i priteći ću u pomoć svakome kome zamoli sa verom. Prepodobni Sergije Radonješki. Svetost božanska i demonska energija. Znajte jednu stvar, da kada se na mestu izvrši greh, mesto je napunjeno demonskom energijom, jer greh je demonska energija. Dakle, mesto gdje je počinjen greh, mesto gdje se huli na Božje ime, postoji demonska energija. Sveti Pajsije nam je pričao da je putujući avionom za Australiju zaspao u avionu i u jednom trenutku ga je probudio miomiris. Mirisao je ceo avion. Naravno da je starcu sve bilo jasno, ali mislim da drugi to nisu osjetili. Pitao je šta je ispod, gde smo to mi? Rekli su mu, letimo nad Egiptom. Nalazili su se iznad mesta svetih podvižnika velikog Antonija, ave Pahomija, ave Sisoja i iznad svetih mjesta Egipta. Malo dalje, tokom leta, ponovo se osjetila loša demonska energija i tada su leteli preko zemalja koje obožavaju druge bogove i imaju druga božanstva. I starac je osjetio ovu demonsku energiju sa tih mjesta. Kao što imamo časni krst i gdje god Hristov krst uđe, on blagosilja prostor i osvećuje to mesto i emituje svetost božansku, tako isto čine i demonski simboli. A oni emituju demonsku energiju, pa su opasni i moramo biti veoma oprezni da nemamo takve demonske simbole u svom domu. Mitropolit Atanasije Limasolski. Srce moje ima samo ulaze. Izlaze nema. Ko je jednom ušao unutra, tamo i ostaje. Šta god on uradi, volim ga takvog kakvog sam ga zavoleo kada je prvi put ušao u moje srce. Molim se za njega i tražim njegovo spasenje. Za mene je najgore mučenje kad znaš da si rastužio voljenog čoveka. Starac Epifanije Teodoropoulos.